Iako vremenske prilike tokom maja mjeseca nisu išle na ruku proizvođačima ozimih useva jer su mnoge površine oštećene gradom i olujnim vetrom, okupljeni proizvođači na oglednoj parceli strnih žita Polja Saveta iz Loznice mogli su se uveriti da primjenom adekvatne agrotehnike prinosi značajno mogu da se povećaju. Ovaj ogled je posejan 29.10. prošle godine. Znači, što se tiče samog đubrenja, primenjeno je nekih 300 kg NPK po hektaru. Prihrana je bila prva u februaru ove godine. Išli smo na prihranjivanje sa kanom. Znači, primenjeno je 250 kg kana. Posle mjesec dana je dodato još 100 kg kana. Tretman je odrađen sa galenikinim preparatima. Blagovremeno je sve odrađeno. Ali onda smo došli do 12. maja, pa zatim do 16. maja, 20. maja. Znači, ovaj ogled je bio 3 puta izložen gradu i olujnim vetrovima. Znači, manja su oštećenja od grada, ali su veća oštećenja od oluje. Novogodišnjem danu polja predstavilo se 6 semenskih kuća, ukupno 6 sorti ječma, 1 sorta tritikaleja i 20 sorti pšenice. Jedna od semenskih kuća koja je izlagala svoje sorte bio je i Agromarket. Mi smo se predstavili novim danima polja sa 5 sorti strnih žita i 1 sortom ječma. To su, kad govorimo o strnim žitima, LG Asterion, Solindo, Monviso, Comilfo i Sobred. Monviso i Comilfo su nove sorte koje su od jesenas, da kažemo, ušle u prodaju na naše tržište i ovdje imamo premjernu priliku da ih vidimo kako izgledaju. Asterion, Solindo i Sobred su sorte koje su, da kažemo, već par godina tu i koje su se dosta dobro pokazale. Od ječmova tu je LG Zebra, naš najprodavaniji, da kažemo, ječam, generalno jedan od najprodavanijih na teritoriji cijele naše države. Mogu da kažem da smo zadovoljni ovim danima polja i generalno kakva je situacija sa strnim žitinama ove godine. Kao i uvek, dan polja okupio je i veliki broj poljoprivrednih proizvođača iz Lozničkog kraja, koji se rado odazivaju pozivima na ovakve manifestacije. Znate kako? Svi mi to, ne smo li kod kuće mi kaže, baš to stalno ide, šta ja znam, imaš svašta da čuješ, da naučiš, a što nema reći, čovjek se uči dok je živ. Znači, bolje učiti na tuđim i greškama nego na svojim. Ali uvek treba, i ja kažem što se tiče našeg poljosaveta, ja ne znam za ostale, ali koliko čujem, vidimo, ljudi nisu nešto baš zadovoljni. Na naš poljosavet mogli da budemo, ja pričam u svoje ime, prezadovoljni. Uvek su nam izašli u susret, što god je trebalo, kad god smo se javili, bez ikakvih problema, za savet, da pomognu, tu su. Žetva ječma u Lozničkom kraju počela je još pre 7 dana, a žetva pšenice očekuje se krajem juna mjeseca. Po svemu sudeći, prinosi će biti u visini višegodišnjeg proseka. Površine pod strnim žitima u našem kraju uglavnom se prostiru na oko 5000 hektara.